Uživanje je bilo gledati ovu petu igru Ko zna zna. Evo nas kod poslednje asocijacije. Ona će biti odlučujuće. Srđan, vi otvarate polje. Izvolite. Hvala. A3. Izbor. Dalje. A1. Osmeh. Dalje. B3. Glavna. Pod A široka. Tako je. Pod B ulica. Tako je. Bulevar. Tako je, odlično. Bravo. Odlično, bravo, Srđane. To je rešenje prve asocijacije, rešenje kolone V sumrak, kolone G štampa, ulica širok, konačno bulevar. Bulevar je široka ulica, bulevar sumraka, film Billya Wilera i bulevarska štampa. Imate poen prednosti pred poslednju asocijaciju, Branislav, je li uzbudljivo sad? Izvolite. A3. A3. Pacovi. Kanalizacija. Tako je. Možda konačno? Cev. Tako je. Tako je, odlično, Branislave. Tako je, to je rešenje druge asocijacije. Kako igraju naši takmičari, rešenje kolone B čeli, kolone V plin, kolone G mitraljez, kanalizacija, konačno cev. Kanalizaciona cev, čelična cev, plinska cev i cev mitraljeza.